veseli, društvo te nas puno dana i krčmaru odgovara. Društvo te nas puno dana i krčmaru odgovara. Ajde golaš da pije, da pije, da pije, da pije, da pije, ostalo slabo zore. Ajde golaš
Zašto nisi rekao zbogom, dok je bilo još vremena, dok ti nije pripadala jedna žena zaljubljena. Dok ti nije pripadala jedna žena zaljubljena. Jedna žena zaljubljena, suze noćas u razini. Jedna žena tvoja duša, a bila je sve
Druga strana, Bošković Srećko. Treća strana, Jeremić Miroslav. Druga selektora Jelena Slađana. Sastav Spusta Bantinić Bogdan. Bantinić Bogdan. Sretno zalaganje nastaje se usvajuje sportskih grupa na političkih klubova, a posebno Maksimović Morava u kome se dodjeljuje specijalna zahvalnica brigade. To je Ben Moša Prijatelj, komandant Broj Slušanja. Dobre, da spivo, ne pliva. So pivo, brašo. Jajce daj. Daj je lepo tamo. Jajce, može. Čego će da te uzme? Daj je lepo, mirno. Ale ovo, slušaj ovo, se dovolim, ove večere tačno pola 11 za sve. Petaka nema, ujutru, ono, boli se. Znači, govorili su, počeli od pola 11, nema ništa.
Miloje ima telefonski poziv da se odmah javi u štab akcije. Cvetković Miloje ima telefonski poziv da se odmah javi u štab akcije. Ostavlja se što vojska radi. Daj nam malo hlada. Oj topolo, daj nam malo hlada. Da odmori šolova brigada. Da odmori šolova brigada. A sad kažemo, ko to kaže da mi nismo braća? Ko to kaže